poslednji ili zaključak mediji u ovom trenutku, u ovom društvu. Rekli ste mi da ste gledali jedan film, evo da čujem vas. Inače, da kažem Piroćancima, onima koji ne znaju, da ste vi s jedno vreme bavili politikom, da ste bili jedan od najviđenijih članova Demokratske stranke, elokventan čovjek koji je umeo se bavi politikom, sada ste advokat, tako da i kroz tu prizmu i kroz sve ovo što živite, vaši stavovi, vaši zaključci u ovom trenutku su potpuno jasni, rekao bih, za sve one koji nas budu gledali. Prvo da vam kažem, što se vaših medija tiče, to je jedini medij gdje može da se čuje suprotno mišljenje. Argumentum an contrario, kako mi pravnici kažemo. Znači, na vašem mediju možete da čujete gradonačelnika, predstavnike vlasti, možete da čujete i nekoga ko ne misli tako. Što je u suštini velika retkost, odmah da vam kažem. I to je velika stvar za grad Pirot. Recimo, ja sam čitao konkretno sada kada je bilo oko korone, vaše komentare, vaše sugestije, javili su se ljudi iz bolnice i tako dalje. Velika je stvar za jedno društvo da postoji jedan ventil gde neko može da čuje i drugu stranu, ne sa lošom namerom, nego da se napravi neki balans i da bude bolje. Nažalost, imam utisak da u našem društvu ljudi koji se bave javnim funkcijama takvog novinara doživljavaju kao teret, kao nekoga koji im je dosadan, koji im smeta, koji im se meša u posao i tako da ne shvataju težinu svoje funkcije. Najbolja zaštita istine je javnost. Nemaš čega da se plašiš ako javno sve pričaš. Onda nema razloga za bilo kakve manipulacije i razmišljenja. Da je ugovor, recimo, konkretno se vratimo opet Ratmir Radički, dostavljen da nije zatamnjen. Zašto bi mi imali razloga u bilo šta da sumnjamo? Sve bi lepo pisalo. Da li je neko pogrešio umišljeno ili neumišljeno, to opet, kažem, nije stvar medija, ali, kažem, javnost je najvažniji korektiv stanja stvari u jednom društvu. Nažalost, 90% naših medija je apsolutno zatvoreno za suprotno mišljenje. Suprotno mišljenje nije nešto što je loše. Suprotno mišljenje, svi treba da pođe od toga da svi najbolje misle svom gradu, svoje zemlje i tako dalje. I da suprotnim mišljenjem žele da se to poboljšaju. Ne znam da ste slušali večerašnji razgovor moj sa gradonačelnikom, što nije bitno, ali jedan detalj hoću da izvučem. Jedan dečko imao prepisku sa mnom na Messengeru i pitao me da li ja poštujem svog gradonačelnika. što je neverovatno da mlad čovjek može to da pita. Pa pazite, čim ste vi, znači, seli, razgovor, normalno da poštujete, dali ste mu javni prostor, gde on može da, znači, širokoj publici da ga čuju, da ga vide. I to nema što, on je gradonačelnik. Meni kao građaninu Pirota je prosto po vokaciji normalno da poštuje svog gradonačelnika, ja navijam za njega. Ja želim da on bude uspešan. Tu se ne radi o personalizaciji. Tako, radi se o funkciji. Tako je. Ja ću možda da kažem... Može Petar Petrović da bude... Ja ću sada možda da kažem jednu jeres. Ja moram da poštujem predsjednika Republike Srbije, jer sam ja građanin Srbije. A da li se slažem? Da li se slažem s tim ili se ne slažem? Nekada krivo mi je što se tako ponaša, što nešto radi. Ali funkciju predsjednika čovjek mora da poštuje. Ovo je digresija bila, nastavite, izvinjavam se. Prema tome, znači, vaš medij po meni radi jednu veliku stvar što omogućava da se čuje suprotno mišljenje, da se čuju neke stvari koje po meni pogađaju one koji to čitaju, one koji vrše vlast i teraju ih. Iako se oni bune i kažu dosadno, oni ih teraju da nešto poprave. Evo, skoro je bilo, rekli ste za ono svetlo na putu prema bolnici. Vi ste pokazali pravu sliku stanja u Rogozu. Evo, čuo sam juče 100 grejača za sušenje je umeđu vreme. Znači, to su sve neke stvari. Znači, čuli su, ljudi su, ovi su, znači, iz grada odreagovali, nabavili to, dali im ljudima. To je benefit.
Čulo se, znači i drugo. Bilo je što je bilo, ali znači negdje i nije bilo organizovano možda kako treba. Evo sad ću ja čuo Srđana Mitića. Ja tvrdim da vas niko drugi neće zvati. I čuće još jedan stav koji je jako bitan. Što više stavova, narod će imati priliku da dobro reaguje. Apsolutno. Da vam kažem, vi ste rekli se bavio politikom u trenutku, kada sam ja vidio da u tadašnjoj Demokratskoj stranci suprotno mišljenje postaje problem, ja sam izašao. I to sam izašao 2011. godine kada je Demokratska stranka bila na vrhuncu. I rekao sam, tada sam napisao jedno pismo Borisu Tadiću i glavnom odboru, da svima želim uspeh u novoj godini, da im se ostvare želje, ali da nisam siguran da ćemo uspjeti. Doživjeli su havariju na izborima. Zato i ne mogu još da se oporavim. To je značilo da ne poštujete Borisa Tadića. Apsolutno, ali sam video da suprotno mišljenje postaje problem u jednoj demokratskoj stranci. Znači, suprotno mišljenje, svi treba da pođemo od osnovne stvari. Svi smo patriote, svi volimo ovu zemlju i svi želimo da bude bolje. Ne treba se lupati i pričati ja sam patriota. To je kao kad ja pričao ja volim svoju majku. Pa ko to ne voli? Ko ne voli svoju zemlju? Znači, sve što radi... Ko ne voli svoj pirot? Pa normalno. Znači, ja u vašim, kada čitam vaše tekstove, prevashodna stvar je da ja vidim jednog Piroćanca koji voli svoj grad. I još jednu stvar, Piroćanca koji zna mnogo s obzirom na svoj životno doba i šta je kao novinar sve radio. Na vašem portalu, recimo, ko se sada seća, podsjetite me, dopisni član Akademije, vi ste u Beogradu, Krstić, kako veše. Mnogi Piroćanci, znači, koji su otišli u svet i tako, vi se setite njih. Setite se ogromnog broja događaja koji su bili. To je velika stvar. To je velika stvar. Za kraj, ima li nade za slobodu i jeste zadovoljni pravdom koju ste mi dali? Koju ste mi rekli? Pravda, u tehnici postoji jedno, jedan, kaže, perpetuum mobile. Da. To je 100% iskorišćenosti energije. E, u pravdi, kao i u tehnici, perpetuum mobile nema. Ja kad sam počeo da radim u sudu, stari i neki kolegi su mi pričali, pravda je kao lastriš. Ja se toga sećam. Znači, trudimo se svi da dođemo do pravde, i to je osnovni naš posao, kažeš idem sudu, idem pravdi, to je rimska maksima. Da li je pravda uvek dostižna? Sigurno nije. Sigurno nije. Opet ću se vratiti, spomenuli ste film koji sam gledao pre neko večer o jednoj irskoj novinarki koja je nažalost ubijena. Ona je, znači, svojim tekstovima pokrenula celo irsko društvo da se okrene protiv narkokartela koji su, ja nisam ni znao da je to u Irskoj postojalo i tako dalje. Žena je ubijena, ali znači pokrenula je čitavo društvo. Znači, jedan novinar je uspeo to što ni jedan državni organ nije uspeo. Upravo taj pritisak javnosti pozitivan. I ja se nadam da će u Srbiji ja i vaš portal doživljavam kao pozitivan pritisak da nešto bude bolje. Ne kao nešto, ovo me stalno nešto smeta, ovo mu ne... Ne. Pa i neka nije tako. Neka razmislimo, neka kažu, nije tako, urađeno je ovo i tako dalje. Mi nemamo još, imamo građane koji još, po meni, nemaju građansku svest, a imamo funkcionere koji pa tek nemaju građansku svest. Jeste gledali film? Ajde još jedan film, kad je jedna novinska kuća, jedan novinar potegao problem crkvenih velikodostojnika u Americi koji su silovali djecu. Da. Pa, da vam kažem, jedini praktično opoziv predsjednika Richarda Nixona, afera Watergate, to su potegli novinari. Jedini su, čak ni Trumpa nisu zbog svih ovih gluposti uspeli da smene, a novinari su uspeli, Nixon je dao ostavku da ne bi došlo do impičmenta. Sad, da poentiram na kraju. Nije slučajno što su me, vraćam se početku, ova tri novinara, tu ću da zastanem, da li su zaista novinari tužili, jer
smo u različitim svetovima i to, time završavam. Moja želja kao profesionalca, kao novinara, koji ima već 73 godine i koji ima šta da kaže i mlađim novinarima i ovom narodu s obzirom na iskustvo, je da, recimo, evo, velika televizija pod navodnicama, kako ih zovem, ova naša regionalna, da okupe 4-5 novinara ili 2 ili 3, dvojicu, trojicu mislićih ljudi u Pirotu, gradonačelnika, i da otvorimo temu o tome zbog čega sam ja došao kod vas. Našao smisli da se to neće desiti. Nikada se neće desiti. Svako ko čita razne portale, no, odmah shvati o čemu reći. Vi imate portale, novine, gde ne čujete ni jednu reč kontra nečega. Znači, odmah je jasno. Znači, čim nema... Sve su meteorološke izveštaje. Znate šta je rekao Churchill? Čovek koji nema neprijatelja i ljudi koji suprotno misle od njega, nije dobar čovek. To je rekao Churchill. Kakav je to čovek koji je navodno sa svima dobro, svi misle da je on najpametniji, svi misle da on takav ne postoji. Znači, moraš za nešto da imaš nešto suprotno. I za najprostiju stvar. Jedan novinar koji je radio kod mene je otišao i njega svi vole. da završimo ovom Churchillom, ponovite. Čovek koji nema neprijatelja i koji nema ljudi sa kojima se ne slaže u mišljenju, nije dobar čovek.